Američki predsednik Joseph Biden dao je svojoj administraciji rok od 4 nedelje da spreče invaziju na Ukrajinu, koju navodno Rusija planira, javio je CNN pozivajući se na neimenovane zvaničnike. Prema rečima izvora ove televizije, sankcije na kojima radi Washington za slučaj potencijalnog rata su sveobuhvatne i hitne i mogu naneti značajnu štetu ruskoj ekonomiji i njenom finansijskom sistemu u celini. Neki sagovornici CNN-a su saopštili da sadašnja administracija ipak pravi greške, dok Moskva ne uzima za ozbiljno pretnje SAD-a. Među kritičarima su i general Ben Hodges, raniji komandant američkih snaga u Evropi, koji je kritikovao izjavu Bajdena da Vašington ne namerava da pošalje svoje snage u Ukrajinu. Slažem se da sada nije vreme za vojne akcije SAD-a, međutim, zašto to javno govoriti? To izgleda kao ustupak, nakon čega Kreml samo povećava svoje zahteve, rekao je general. Prema pisanju medija, američki lider strahuje od ponavljanja scenarija iz 2014. kada je povratak Krima Rusiji iznenadio i Sjedinjene Države i Evropsku uniju. Tada je Biden bio potpredsednika na čelu Amerike Barack Obama, koji je, kako napominje CNN, odbio Bidenov predlog da naoruža Ukrajinu i uvede oštre sankcije Rusiji. Opcije koje se trenutno predlažu će naravno biti ogromne, trenutne i podrazumevaće značajne troškove za rusku ekonomiju i njihov finansijski sistem, tvrdi izvor CNN-a. Agencija Bloomberg, pozivajući se na neimenovane izvore, saopštila je da američke obaveštajne službe smatraju da Rusija ima takve planove za početak 2022. Moskva je sve ove navode kategorično odbila. Prenose Sputnik i Srbija danas.